dobrodošli u moj novi video. Današnji video će biti 10 stvari koje niste znali o meni. Dakle, došla sam na ideju da uradim ovaj video kako biste me malo bolje upoznali i saznali neke stvari koje ne vidite kroz Instagram, jer svi mi znamo da Instagram je jedna slikarnica gde uglavnom delimo neke samo lepe momente, a one ružne ili kako smo došli do tog nekog cilja zaboravljamo. Ja sam već dosta pisala o tome kako sam započela svoju fitness karijeru, međutim nisam vam rekla neke od stvari koje su se dešavale u mom životu, šta sam radila pre, koja su bila moje interesovanja pre i slične stvari. Dakle, mislim da neke od ovih stvari ne znate, tako da ukoliko vas zanima, ostanite uz video. Do prve 5 godina bila sam totalno antisportski tip, dakle mislim da sam bila sušta suprotnost od ovoga što živim danas. Moj život je bio potpuno drugačiji, ljudi s kojima sam se družila, dan, sve odnosi sa ljudima, dakle, totalno je bilo drugačije raspoloženje, drugačije razmišljanje. Apsolutno mislim da sam se promijenila iz korena. Pre 5 godina sam non stop izlazila cijelog grada, pušila, pila, svaki vikend izlazci, ukoliko je letnji raspust, svaki dan izlazci. To su ono bili kao najluđi dani mog života. Mogu reći da se tu pare dosjećala užasno nesrećno, nesigurno, nezadovoljno, jednostavno mislim da reko kome prija taj način života i da svako ko živi taj način života nema neke interesovanja, nije nekako ostvara na taj neki način, već vrijeme troši na gluposti, na pogrešne ljude, na pogrešne stvari, tako da jako mi je drago da sam se izvukla iz svega toga i da sam započela ovaj životni stil koji živim danas, jer mi je promijenio život iz korena, pogled na svet. Međutim, uopšte se ne kajem što se to tako dešavalo, što sam kroz sve to prošla, zato što jednostavno da nije tako bilo, ko zna gde bi bila sada, možda bi me to uvetilo u ovim godinama. Međutim, ono što živim sada je nešto što me pocenjuje. To u stvari je nešto što je potpuno pravi pravac i što ima smisla. Kad sam počela da idem u teretanu, kroz par mjeseci sam smršala oko 12 kila i to je stvarno bila onako jako velika transformacija u mom životu. Ono, nema ko me nije pitao šta si radila, kako si smršala, bla bla bla, savete. I ja sam sve u svemu do kraja odlučila da otvorim svoj blog. Dakle, taj blog, tada je u to vrijeme bilo popularna Zoranah. U tom periodu retko ko je uopšte imao blog, pogotovo neko ko je iz mog grada. I ja sam odlučila da napravim blog kako bi pisala neko svoje iskustvo, kako je meni bilo u tom periodu mršavljen, da delim neke svoje mišljenja, ali iskreno, ja apsolutno nisam imala pojma ni o čemu, dakle, ni o ishrani, ni o treninzima, niti bilo šta slično. Imala sam neko svoje onako površno iskustvo sa ljudima, sve u svemu, to je onako bio jedan boom koji se desio u to vrijeme u mom gradu. Mislim da me 90% ljudi mi se smejalo, prozivalo, šta se ova gubija, ova blogerka i sve u svemu, međutim, bukvalno ja sam to onako u sebi u dubini osjećala, ja to želim, je bilo zanimljivo, obožavala sam to da radim. Sam bukvalno, tako i sad u životu, konstantno kažem sebi, ma koga briga, dakle koga briga, mislim, meni je bitno kako se ja osjećam na kraju dana, šta će ovaj i onaj da kaže, mene ne zanima, niti razmišljam o njima, niti bilo šta slično, tako da, naravno da me to na neki način poljuljalo u tom periodu, nije mi bilo sve jedno, sad neko se zezza na moj račun ili slično. Međutim, onda shvatite da će to uvek biti. Tako da sam to gurala, gurala, gurala taj vlog, sve dok jednostavno jednog dana nisam došla do ovoga gde sam sada i gde zarađujem sama za sebe već godinu i po dana. Sve što imam sam stvorila sama sebi. Uzimam dinar jedan od roditelja već godinu i po dana i živim onako baš, baš, baš lepo. Tako da ću vam ostaviti neki od primjera vloga o čemu sam ja to pisala. Pisala sam i ishrani o treninzima i kačila sam sliku mode, ja tad sećam se nisam imala dinara, bukvalno ništa da kupujem. Mama mi tako kupi nešto jednom u dve nedelje, nisam toliko sam bila uporna i toliko sam žela to da je snimam i slikam i sve to da radim, da me bukvalno ništa nije mogla da me spreči i sad sam potpuno zahvalna za sve to što sam radila jer me je dovela u tu gdje sam sad. Završila sam Zrenjaninsku gimnaziju i odmah nakon toga sam upisala IT. Uvijek sam sebe vidjela tako nekom poslu da radim u kancelariji, da radim sa puno ljudi. Mislila sam da je IT nešto što me zanima, pogotovo što sam tada imala blog. Nešto sam pokušavala YouTube i jednostavno zanimalo me nešto oko kompjutera. Otkad znam za sebe, uvijek sam sve znala sama da napravim na kompjuteru. Nikad mi nije trebala ničija pomoć. I kada sam došla do prvog kolokvijuma, odustala sam. Dakle, položila sam njega, došla kući i rekla sam da ja to više neću da studiram. Jednostavno, to je trajalo na kraju 2-3 nedelje da sam ja ubeđivala mamu da uopšte ne želim to da studiram. Želim to da radim i da želim da se bavim fitnessom. Nisam imala podršku, bukvalno ni od koga, ni od cijele porodice. Niko apsolutno me nije podržavao, sve mog momka Miljana koja je uvek govorio, ma bit će to sve kako treba. Ja sam verovala u tu ideju da mogu da uradim nešto što se tiče
tiče fitnessa. To mi je bilo dovoljno bukvalno da sve započnem. Kada sam napustila IT, završila sam kurs za sportskog operativnog trenera, za Kangoo Jumps instruktora, zatim sam upisala za savjetnika za ishranu i suplementaciju i skoro sam završila FISOF akademiju i januara krećem da se pripremam za studiranje, ali o tome ću vam pričati malo kada bude bliže. Poenta svega je da sam bila toliko uporna i toliko sam verovala u tu ideju i čak i ako niko apsolutno mi nije bio podrška, čak su mi govorili ono, ha, trenut ćemo da te tražimo posao u Draxmajeru i slično. Jednostavno, bila sam sigurna u sve to što radim i znala sam da bukvalno mogu to i da imam sposobnosti i da ću biti uporna i da ću to sve uspeti, tako da, eto me tu gde sam sada. Dečka 2,5 godine, zajedno smo od kada je on imao 16,5 godina, ja sam bila 4. srednje, on je bio 2. On je 2 godine mlađe od mene, dakle sad trenutno ja imam 21, on ima 19. Mislim da to je onako bila ljubav na prvi pogled. Ja nisam upoznala ni jednu osobu koja je meni toliko slična i sa kojom se toliko slažem. Mi smo zajedno na dakle 2,5 godine, nismo se nikad u životu posvađali, raskinuli niti bilo šta slično. Jednostavno, oko svega se dogovaramo, šta god da ima neki problem, čak ni nema problema, ali ako ima problem, ne posednemo, pričamo. On je moja srodna duša i najveća podrška što tiče svega i vrlo najbolja drugarica i mišljenje koja me najviše zanima od svih ljudi. Verujem u zakon privlačenja, to je sve počelo kada sam pogledala film Tajna. Ko je gledao zna o čemu pričam, tada sam shvatila da stvarno možda postoji nešto što je više iznad svega ovoga. Stvarno za sve postoji razlog i da kako zračiš tako privlačiš. To je bilo baš u tom periodu kada sam ja napustila fakultet, tako da mi je to bilo od ogromne pomoći. Ja se sećam tada kada mi iz okruženja ljudi govore, a nisi trebala, vidjet ćeš kako ćeš završiti i slično. Uvijek sam govorila sebi, a sjeti se filma Tajna, sjeti se Ane Bučević, gledala sam te videe, jednostavno pokušavala sam konstantno sebe da napunim pozitivnom energijom. Jednostavno zaboravila ta tuđa mišljenja i to što me sve sputavalo da ostvarim svoj cilj. To mi dan danas pomaže i upravo ne postoji stvar oko koje ja mogu trenutno da se iznerviram. Apsolutno smatram da se sve dešava sa razlogom i šta god mi se desi loše ili dobro, ja potpuno sam svesna toga i to skroz dobro prihvatim. Jednostavno, od kad verujem u zakon privlačenja i sve to, nema brige i nervoze u mom životu i ukoliko nešto krene loše, ja ovo gledam na to, ma bit će sve kako treba, za ovo postoji neki razlog ili će mi učiniti bolje, ili ću naučiti lekciju. Zakon privlačenja mi je zaista promenio život i od kada sam počela da ga promenjam, 2,5 godine, život mi se okrenuo potpuno i mnogo sam srećnija, pozitivnija i zadovoljnija osoba nego što sam bukvalno ikad u životu bila. Moj najveći strah koji je bukvalno kad znam za sebe i koji trenutno jako negativno utiče na mene, dakle mislim da je ovo jedina stvar koja negativno utiče u mene u mom životu, je strah od smrti. Dakle, ako se to ne dešava, ja ću u svojoj glavi napraviti da se dešava i to je onda kolaps. Ceo život se plašim da ću da se ugušim, da će tako nešto da mi se desi. Bukvalno to je i dan danas prisutno. U stvari više se bojim toga kao da će to da se desi jer ja neću stvariti sve stvari koje želim, a onda s druge strane me taj strah sputava da ostvarim neke stvari koje želim, zašto se bojim da će to desi. Mislite, nisam normalna. Da, to je moja najveća slabost i najveća strah i ne postoji bukvalno ni jedan drugi sem njega, ali je toliko velik da ljudi kumre volim se. Što svima zapravo ja se sprdam na tu temu. To nekad bude toliko intenzivno da ja na primjer vežbam u teretani, krene srce jako da mi lupa, ja se jako spaničim i onda dođem brzo do dečke i kažem slušam, ja kumrem za 5 minuta, ne volim se. Ali ljudi, ja budem ozbiljna. Da sam ja na neki svoj način. Obožavam jutro, obožavam kafu i obožavam taj neki mir. Jednostavno, jutro je najlepše doba dana i ja najviše volim da ustanem što ranije je to moguće. 6-7, to mi je idealno vrijeme za buđenje, onako skuvam kafu. Bukvalno budem uzbuđena onako što treba da pijem kafu i što ću sad tako da uživam i da razmišljam tako o nekim lepim stvarima i slično. Bukvalno opisano da sam jutro, mi čim pomislim na jutro idem i neko uzbuđenje, onako neki fresh start, novi početak, novo jutro, onako sunčan dan, baš onako imam neku asocijaciju lijepu. A s druge strane, mrzim mrak, mrzim sve što ima veze s mrakom, jako se bojim da idem sama po mraku, bukvalno nikad, kad znam za sebe, nisam išla nigde po mraku sama, ako idem, bukvalno pretrpim za strah, ne mogu da vam opišem koja je to doza, jako se bojim mraka, ali jako volim jutro. Vrlo zato jako volim jutro jer nije mrak. Sljedeća stvar, ne mogu da progutam lek i ne znam da progutam lek i nemojte da mi govorite i pišete tutoriale kako da progutam lek jer ne znam da ga progutam. Znači mi je kada mi neko kaže, ma šta, samo ga staviš tu i vodi, ljudi,
Mislite da ja ne znam da se tako pije lek. Jednostavno, ne mogu. Od kad znam za sebe, nikad nisam mogla progutati. Najveći strah mi u stvari je to da mi zastane u grlić, ja se ugušim. Dakle, to sve onda je povezano s onim strahom od smrti, verovatno. Ali bukvalno kapsule ne dolaze nikad u obzir. Ja pijem samo sirup ili tablete koje mogu da se izmrve. Dakle, mislim da znam ukus svake moguće tablete, koliko je gorka, koliko je ružna. Sve moguće ukuse znam, zato što jednostavno sam ih probala, pošto ja to ili izgrickam, ili jednostavno istrovim, pa stavim usta, opet bude sve gorko i bude gadno, ali verujte mi, ne postoji ta gorčina koja će meni biti gadnija od tog mog straha da ja progutam tabletu. Ne. Jednostavno, nikada neće progutiti kad vidim one da ovako progutaju tabletu. A onu kapsulu? Žalim slučaj, ne pijem omega 3, ne pijem kapsule, ne pijem ništa, nikad neću piti u životu i to je to. Živim sa mamom, tatom, babom i kucom Fluffy. Imam stariju sestru, 6 godina, međutim ona se udala još kad sam bila 7. razred. Tu je Milja, mislim, on ne živi kao, ali u stvari je tu 24 sata, tako da u principu ajde uračunat ćemo i njega. Planiram uskoro da se odselim, planiramo Miljan i ja da živimo zajedno. E sad, da li će to biti Beograd, Zrenjanin, još uvek ne znam, ali da. I posljednja stvar, družim se sa jako malo ljudi. Imam 5-6 drugarica sa kojima se družim i one su mi najbolje. Dakle, nemam drugarice koje su mi za kafu, drugarica za ovo, drugarica ovo, nego su bukvalno imam drugarice koje su mi najbolje, koje sve znaju, kojima sve pričam, koja obožavam i bukvalno sastav drugarica mi se nije promijenio već godinama, samo njih volim, samo se s njima družim i nemam ni jednu nepotrebnu negativnu osobu u svom okruženju. Ne volim da se družim sa ljudima koji zamaraju, da idem na nepotrebne kafe, da se družim s ljudima kojima moram da biram reč šta ću da kažem, već volim da mogu svojim drugaricama da pričam sve, tako da sva drugarica nabrajam na prst jedne ruke. Apsolutno mi ne treba ni jedna drugarica koja mi je drugarica. Tako da, to bi bilo to. Nadam se da su vam se ove stvari svidele i da ste uživali u mom videu. Koliko vas još nešto zanima o meni, slobodno ostavite komentare ispod. Nisam žela dugo da dužim sa pričom o fitnessu, zato što mislila sam da je bolje možda da napravim neki video kao moja priča ili tako nešto gde ću da pričam bukvalno o svemu kad sam odavde došla do ovde što se tiče fitnessa, tako da ovde sam samo spomenula neke ključne momente koji su mi bili bitni u mom životu. Nadam se da ste me kroz ovaj video malo bolje upoznali, da ste shvatili nešto o stvarima koje radim, koje volim, kako sam došla do ovoga danas. I to bi bilo to, vidimo se u narednom videu. I nemojte me pitati zašto mi je bilo videa, neću uopšte da komentarišem tu temu, samo ako sebi šamar glupim i to je to. Vidimo se kroz 3 dana.